Dobar dan, moje ime je Bora Dimitrov, dolazim iz Novog Sada, a poslednjih 10 godina živim i radim u Njujorku. Pre nego što krenem sa svojom pričom, voleo bih da se zahvalim Aleksandri koja mi je ustupila pozivnicu da nešto više kažem o sebi na ovoj divnoj platformi Diskretne heroine i heroji, za koju mislim da je jedna sjajna inicijativa i za koju mislim i nadam se da će ohrabriti mnoge mlade ljude koji gledaju mnoge priče različitih junaka ovde, da se otisnu neke svoje izazove i da ostvare neke svoje snove. Moja priča počinje sa nekih 18 godina kada sam se aktivno bavio vaterpolom dok sam studirao u gimnaziji Jovan Jovanović Zmaj u Novom Sadu. I 18 godina je obično neka prekretnica u sportu kada se odlučujete da li ćete da nastavite se bavite profesionalno koliko imate talenta ili ćete da se posvetite studiranju. Ali uvek postoji ta treća opcija o kojoj mnogi ne razmisle, nego samo odluče da će biti ili jedno ili drugo. Ta treća opcija je bila studiranje u inostranstvu. Za mene lično to je bila Amerika, gde sam želeo da probam da dobijem sportsku stipendiju na osnovu svojih vaterpolo veština, koje sam skupio igrajući ga 10 godina aktivno u Srbiji, zemlju koje, eto, hvala Bogu, smo prvaci i sveta i Evrope, a i olimpijski šampioni. I za koji sam znao da nivo našeg vaterpola je verovatno najviši na svetu i da ću moći da imam šansu da dobijem stipendiju na nekom od američkih univerziteta. Kada sam aplicirao sam na mnogo različitih univerziteta i nije bilo ni malo lako, jer sam to uglavnom radio sam. Jako sam teško nalazio ljude koji su bili voljni da mi pomognu, željni da mi pomognu, da mi daju neke informacije koje bi mi pomogle i uglavnom sam se oslanjao na iskustva nekih od mojih drugara ili bolje reći poznanika koji su tamo otišli malo ranije. Ono što sam saznao je da taj proces nije ni malo lak, da taj proces iziskuje mnogo snage, mnogo energije, mnogo papirologije i shvatio sam da je to izuzetno veliki izazov za sve, samo za mene, nego za svakog našeg mladog čoveka koji želi da tako nešto uradi. I sa 18 godina dok je još uvek čovek zeleni, dok još nema dovoljno iskustva, misleći da taj neki talenat u vaterpolu može da doprinese ubrzanju aplikacije i tako dalje. Bilo je tu mnogo nervozo, bilo je tu mnogo nekih izazova koje su mene spustile na zemlju, veoma spustile na zemlju, tako da kažemo, da sam ja shvatio da je to potpuno jedna drugi svet, potpuno jedna druga avantura koja iziskuje mnogo strpljenja, iziskuje mnogo da kažemo fokusa na ono što vas tamo čeka, jer preći iz zemlje kao što je Srbija u zemlju kao što je Amerika nije ni malo lako. Kada sam konačno presao, završio sam na univerzitetu koja se zove St. Francis ili St. Francis College. College univerzitet je u principu isti izraz i nema neke velike razlike. I St. Francis je bio koledž koji je manji, privatan univerzitet, fakultet koji je meni pružio uslove koje su zadovoljavali neke potrebe moje porodice tada da me puste da studiram u Americi. Gde sam imao predivna iskustva. Kao manja škola imate mnogo prilike da upoznate ljude i da sa mnogo više ljudi se zbližite nego što bi to bila neka veća škola sa 50-100 hiljada studenta. St. Francis je imao samo 2.500 studenta u tom momentu i vaterpolo je bio najuspešniji program koji je doneo čak jedne godine i 3. mesto na nacionalnom nivou, a što je veoma redak slučaj da jedna ekipa sa istočne obale osvoji tako jedan ostvari veliki uspeh što je 3. mesto na nacionalnom nivou, jer uglavnom ekipe sa zapadne obale Kalifornije su mnogo uspešnije i mnogo bolje tradicionalno. Tako da moje iskustvo na tom fakultetu je bilo prelepo jer sam bio član jedne veoma takmičarski nastrojene ekipe, gde sam uspeo da se izborim za svoje mesto pod suncem, što nikad nije lako u takvim sredinama. I gde sam takođe uspeo da održim jedan veoma kvalitetan akademski uspeh koji mi je posle omogućio da stažiram u srpskoj misiji pred Ujedinjenim nacijama, što je za mene bilo veoma veliko iskustvo. Sa nepunih 22 godine odlaziti u zgradu Ujedinjenih nacija, predstavljati svoju zemlju je bilo jedno nezaboravno iskustvo koje je na tom nekom internacionalnom nivou doprinelo na još većem interesovanju da, pored smera koji sam studirao, što su bile internacionalne političke nauke, takođe sam želeo da se bavim diplomatijom ili nečim što bi bilo vezano za
bilo šta što sadrži tu reč internacionalno, to je za mene bila magična reč. I kada sam završio svoje stažiranje i kada sam diplomirao sa fakulteta, prvi posao koji sam dobio je bio trenerski posao te muške ekipe na vaterpolo na fakultetu za koju sam i igrao, što je bilo izuzetno veliko zadovoljstvo i jedno priznanje da sam stvarno svoje godine koje sam proveo tamo odradio na najbolji način, jer ponuditi nekom trenersku ulogu nije ni malo laka stvar, pogotovo što treba oblikovati mlade ljude koji dolaze na fakultet kao stranac u inostranstvu. I bila je to velika privilegija za mene da sam ja počeo mnogo da učim generalno o sistemu obrazovanja u Americi i kako to izgleda. Da bi 2 godine nakon toga dobio ponudu od fakulteta da radim internacionalni rekruting, da radim na rekrutaciji internacionalnih studenta širom sveta, da je konačno ta reč internacionalno je dobila značaj, da sam ja to odmah prihvatio i sa jednom velikom željom da kad počnem da radim i da svoje iskustva iz aplikacionih procesa, svoje iskustva i svoja putovanja koje sam imao oko 4 godine koledža delim sa mladim ljudima koji dolaze ne samo iz Srbije nego širom sveta. I to je za mene bilo nešto što ne samo da je bilo profesionalni neki odnos prema svom poslu, ali i veoma personalni, jer sam na personalnom nivou želeo da pomognem svakome ko je prolazio kroz istu avanturu kao i ja. I tako je to počelo, 2,5 godine sam radio taj posao da bi na kraju preuzeo i direktorsku poziciju internacionalnog departmana na fakultetu, za koju sam i dan danas veoma zahvalan svima koji su mi pružili to poverenje, gde sam uspeo da na neki način konsolidujem ne samo rekruting internacionalnih studenta, nego kompletno i usluge internacionalnim studentima kad dođu u Ameriku i održavanje vize i omogućavanje studiranja u inostranstvu mimo Amerike tokom studija, što bi kod nas u Srbiji bilo Erasmus, tako da kažemo, ali takođe omogućavanje profesorima na fakultetu da uče, da predaju u inostranstvu i da putuju u različite zemlje, tako da naš departman je bio zadužen za neke 4 sfere, da kažemo tako, posla. Jedna je bila da se studenti i dalje nastave da se regrutuju, druga je bila da pružimo sjajan tretman studentima kad dođu na fakultet, da im omogućimo da studiraju u inostranstvu, a takođe da i našim profesorima na San Francisco omogućimo da studiraju u inostranstvu. I to je bilo jedno veliko iskustvo za mene, koje i dan danas uživam radeći, i ne mogu vam opisati koliko sam zahvalan na tom putu koji mi je koledž na koji sam otišao u Americi dao. I kada se vratim u vreme kada sam imao 18 godina i taj mukotrpni proces koji sam morao da prođem i strpljenje koje sam morao da imam da bi shvatio da je to potpuno drugačija kultura i da jednostavno to tako mora da bude, napravio sam pravu odluku. I želim svima da poručim da ukoliko želite i imate nameru da studirate u inostranstvu, da verujem da iz mog iskustva, veoma subjektivno, nema nikakve bolje odluke nego studiranje u inostranstvu, pa makar i na godinu dana, makar i na jedan semestar, definitivno će promeniti kako gledate na život i kako gledate na svet. I preporučio bi svakome ko gleda ovaj snimak da pokuša da uradi to barem jedan semestar. Za one koji žele to da urade 4 godine, obavezno imajte nekoga ko će vam pomoći, kao što su mnoga deca iz Srbije imale mene, koji sam iz čiste zahvalnosti prema svemu onome što sam ja u životu dobio i tako reći bio blagosloven sa različitim stvarima koje mi je život dao kada sam se utisnuo u svoju avanturu. To sam isto pričao i delio sa našim studentima koji su došli na San Francisco College, tako da u ovom momentu imamo 30 dece na našem fakultetu iz Srbije koji su veoma pametni, veoma uspešni, za koje se nadam da će dosanjati svoje snove, a ja ću nastaviti da pomažem sličnoj deci iz Srbije koji imaju iste namere, iste snove, iste sanjanja, da dođu na jedan takav fakultet i da pokušaju da za 4 godine naprave uspeh koji će im dati i omogućiti u životu nešto čemu su se želeli i nadali. Eto, toliko od mene. Moje iskustvo 10-godišnje u Njujorku je bilo sjajno i preporučio bih svakome da, ako ne Njujork, makar neka zemlja, čak i u regionu, provedite semestar na internacionalnim studijama, pokušajte da se otisnete u jednu od tih avantura, jer nećete zažaliti, dobit ćete sjajno iskustvo i verujem da će vam to pomoći
mnogo, mnogo u životu i u nekim daljim planovima i ciljevima. Hvala puno svima.